pod rukovodstvom igumana koji se zvao Ambrosije. Veliki, širom sveta poznati duhovnik, Jovan Šantajski, je tada imao 15-16 godina, znači dečkić. Došao je sa tom grupom Rusa, zvao se Mihajlom, a on vodi i rusko i srpsko poreklo. Srpsko poreklo sa muškoj strani, pa je zato njegovo prezime, kako beše, Maksimović, ali kad Rusi to izgovaraju, onda je Č na kraju, Maksimović. I znači, tu je došao, pa se tu ubrzo zamonašio taj iguman Ambrosije koji je doveo, zamonašio ga uskoro i opet uskoro ga poslao u Beograd na Bogoslovski fakultet. A kad se zamonašio, on je uzeo ime Jovan po imenu svoga strica. Tu je negde, u jednoj kutici, čestica nošnju od svetog Jovana Tambovskog, koji je rođeni stric ovoga našega svetoga Jovana Šantajskog, kažem naš, pa jeste naš. I našao